I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ne snimamo Minecraft, nego danas snimamo Craftsman, mislim da se tako izgovara. I danas, kako se zove, našao sam evo jedno ostrvo i danas ćemo napraviti najjaču lopatu i probat ćemo da skinemo svu zemlju i u sljedećoj epizodi od te zemlje pravimo ogromnu kuću. Tako da ja vas zovem kada uzmem stvari i kad napravim tu lopatu. Evo nas ljudi, napravio sam lopatu. Zašto sekiru? Kako se zove, onaj tamo deo sa drvećem, to nećemo da rušimo, ni nikakvu zemlju koja je kod drveća, nego samo ovo. Tako da, ajde da krenemo. Evo ga. Ljudi, pošto će video biti predugačak, baš dugačak, mi ćemo nastaviti u sljedećem videu. Mislim da će ovo biti part 1, a imat ćemo partova 6. Zato što pogledajte vi koliko tu ima zemlje, a pogledajte šta sam ja samo za ovo vreme iskopao, znači previše. Možda vama izgleda kao da sam premalo iskopao, to je previše ljudi. Ja sam stavio breaking na ovu lopatu, a pogledajte koliko sam potrošila. Evo šta sve imam od zemlje. Tako da to bi bilo to, vidimo se u partu 2. Ćao!